Jeste, ovo je zaista, da kažem, problematična situacija, akcidentna situacija definitivno. Amonijak koji se izdvojio jeste opasna supstanca, toksična, izrazito korozivna alkalna supstanca koja može da ispolji, naravno, štetna svojstva. Ono što je važno je da ta štetna svojstva se najviše ispoljavaju u tom samom trenutku akcidenta. Znači, amonijak generalno u vazduhu koji je prisutan ne spada u polutante, u dugoživeće polutante. To je jedan gas koji, da kažem, brzo kinetički podleže procesima degradacije, a ono što je posebno važno, što je sam proces transporta, kretanja vazdušnih masa, advekcija, dominantan proces koji dovodi do razblaživanja stalnog tog amonijaka. Znači, on je problematičan, toksičan u samom trenutku izbijanja akcidenta, govorim o vazduhu. Već posle toga možemo da kažemo da to razblaživanje, prenošenje, distribucija dalja amonijaka ide na značajno razblaživanje koncentracije u samom tom području oko Pirota. I kod vode opet hidrodinamika je takva da proces razblaživanja uvek se odvija.